Da li ste se nekada zapitali ko je krivac kada smo loše volje, kada jedemo mnogo slatkiša, kada se gojimo i kada se osjećamo depresivno? Odgovor na ovo pitanje dala je u svojoj knjizi dr. Anne Giffing pod nazivom Hormoni, anđeli ili demoni. Promocija knjige zakazana je za danas. Sav novac biće dat u humanitarne svrhe, ali je pre promocije Ana naš gost. Ana, dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našla, dobro jutro. Ovo su vrlo zanimljiva pitanja i negde otvaramo jednu temu koja je vrlo široka. I sada kada govorimo o tom neraspoloženju, o depresiji i o tome da nekada imamo potrebu da hranom lečimo neke naše unutrašnje nemire, šta vi kažete? Ja kažem da se sve može rešiti jer bilo koja promena koja se pojavi u našem telu, dakle, da li je to nekakva ekstremna potreba za hranom, za slatkom hranom, za slanom, za mlečnom, masnom i tako dalje, uvek je diktirana nekakvim problemima koji se nalaze unutar tela. Dakle, da li je to u pitanju hormonska neravnoteža, veoma loša crevna flora, da li je u pitanju možda neki, recimo, najčešće se radi o insulinskoj rezistenciji i tako dalje. E, možete da nam objasnite šta je insulinska rezistencija? Ja sam to pokušala da objasnim baš u knjizi. Mnogo ima pitanja i mnogo ima rečenica i reči koje se spominju u svakodnevnoj nekakvoj priči, ali ima relativno malo objašnjenja u vezi sa tim. Dakle, danas je jedna neverovatno velika pandemijska pojava insulinske rezistencije. Dakle, to je jedna pojava koja se dešava i kod veoma vitkih, kod ljudi koji imaju normalnu telesnu građu, kod onih koji su gojazni, kod muškaraca, kod žena i tako dalje, kod mladih, kod starih. Dakle, radi se o jednoj pojavi gde jednostavno više ćelijski receptori ne odgovaraju na kucanje na vrata, što bi se reklo, od strane insulina. Dakle, tolika jedna prevelika navala raznih namirnica koje nisu kvalitetna hrana ili koje čak i nisu ljudska hrana, da se razumemo uopšte, ne možemo reći da je beli šećer ljudska hrana uopšte. Dakle, zatvorila je ćelije, zatvorila je receptore i oni bukvalno više ne reaguju na stimulaciju koju daje taj hormon insulin, tako da te ćelije ostanu bez šećera koji treba da uđe u njih. Dakle, šećer u krvi nema nikakve veze sa šećerom u hrani, dakle, to je potpuno jedna druga kategorija. I u toj situaciji organizam počinje da dobija signale da je pao šećer, da je gladan, da su ćelije gladne i počinje začaran krug traženja slatkog. Dakle, to je veoma opasno ako to vidimo kod dece, naročito kod devojčica. Ukoliko se pojavi ta jedna potreba, moram da jedem nešto slatko, neću da jedem ništa drugo, moram da jedem ili čokoladu, ili kolač, ili sladoled i tako dalje. Zato što devojčice danas imaju ogromne probleme i sa policističnim jajnicima. Dakle, mnogo ima povezanih tih nekih stvari kojima moramo da povedemo računa. Dakle, promenilo se unazad 20-25 godina, kompletno se izmenila i patologija s kojom se mi srećemo u svakodnevnoj praksi. I negde, upravo kada govorimo o toj insulinskoj rezistenciji, to je nešto što možemo zaista da čujemo jako često, da neko dobija kao neku vrstu dijagnoze. I zato sam vas i pitala da nam objasnite tačno o čemu se radi. Kako mi možemo da održimo naše hormone u balansu kako ne bi dolazilo do neravnoteže? Najpre moram reći da do neravnoteže u hormonima svakako dolazi, nažalost. Dakle, kako nam se godine neke nižu, tako da, recimo već počevši od 25. godine, kod muškaraca dolazi do početnog smanjenja nivoa lučenja testosterona. Dakle, oko 30. godine i muškarci i žene imaju već smanjeno lučenje hormona štitne žlezde. Oko 40. godine počinje jedna veća neravnoteža između različitih hormona u telu. Oko 50. godine, kao da je neko isključio prekidač, dolazi do drastičnog pada hormonskih vrednosti i do velike neravnoteže. Dakle, kako kod žena, kako kod muškaraca. I naravno tu je već pojava ili perimenopauze i menopauze i te jedne pojave koje se kod muškaraca ranije zvala andropauze, sada se zove involutivni hipogonadizam.
Dakle, oko 50. godine pa nadalje, dakle, mi se suočavamo sa ekstremno velikom hormonskom neravnotežom. I knjiga koju ste vi napisali je Hormoni, anđeli ili demoni. Kome je ona namenjena? Da li ste uopšte razmišljali o tome ili muškarci i žene treba da je pročitaju? Ovo je knjiga i za žene i za muškarce. Izuzetno lepe recenzije sam dobila od ljudi koji su je pročitali i od muškaraca, naravno, koji su rekli da je knjiga koju mora da zna i da pročita zapravo i svaki muškarac i svaka žena i da pročitaju upravo i one delove koji se odnose na taj suprotni pol. Tako da svaki muškarac bi trebao da zna kroz šta žena sve prolazi u životu, a isto tako i žena bi trebala da se upozna sa tim momentima u životu muškarca, jer danas se ne priča mnogo o tome. Čak i u nekim partnerskim odnosima kao da postoji nekakva prećutna pojava da se podrazumeva nešto. Dakle, da se podrazumeva da muškarac sa godinama menja ćud, da postaje ciničan, da postaje nervozniji, da žena sa godinama postaje mnogo nervozna, da menja raspoloženje veoma lako, da postane plačljiva. Jesu li za to krivi hormoni? Za sve su krivi hormoni. Dobro, kako da održimo taj balans? Evo, ako znamo da neminovno sa godinama dolazi do tog disbalansa, mi moramo protiv toga da se borimo na neki način. Naravno, da moramo. Šta je ono što vi u knjizi savjetujete? Naravno, da moramo da se borimo. Pre svega, jedan zdrav životni stil jeste nešto što može da nam tu hormonsku ravnotežu produži, da održimo duži niz godina. Ali u momentu kada dođe do veće neravnoteže, apsolutno mora da se primenjuje hormonska nadoknada, da li će ona biti sintetska, da li će biti prirodna u obliku biljnih kapi, tinktura i tako dalje, ili će biti bioidentična koja se već koristi više od 30 godina u Americi, 25 godina u Evropi. To ovog trenutka zavisi isključivo od individualne potrebe svakog pojedinca, ali realno gledano, ljudi koji primene tu hormonsku terapiju su sebi zaista obezbedili jedan vitalan dug period života. E, dobro, pre nego što pročitaju vašu knjigu, da samo kažemo, vrlo važna stvar jeste da sam novac od prodaje ove knjige vi ste namenili u humanitarne svrhe. Jeste. Hoćete da nam kažete ko će dobiti taj novac? Večeras će da bude ta jedna promocija gde su pozvani, dakle, i moje kolege, dosta lekara, dosta i naših pacijenata. Pozvani su mnogi ljudi koji će da kupovinom ove knjige, dakle, pomognu deci i to u različitim gradovima, dakle, deci sa autizmom, centru za nezbrinutu decu. Postoji 4 ustanove koje će da kažem, taj novac prime i da raspodele prema svojim potrebama. Divno ste se toga setili. Hvala vam na tome što ste, eto, pored toga što nudite jednu tako korisnu knjigu koju zaista treba svi da pročitaju, opet i postoji ta druga humanitarna strana. Hvala vam najlepše na tome i hvala vam na gostovanju. Rekli ste, večeras je promocija gde u? U, to će da bude restoran Nota, Grčića Milenka 22. Odlično, hvala najlepše što ste bili sa nama. Ostanite u svitanju.